Emisija Šetam i pričam i dalje u društvu, to jest Vranjanci nama prave društvo ovde u Jagodinskom akvaparku, ali zaista sada imam čast da porazgovaram sa devojčinom koja ima samo 14 godina, ali vidjet ćete ko je to čudo od deteta. Jel tako mogu da kažem, Velina, da si čudo od deteta? Pa, naravno da možete. Da, to se tvoj glasa tiče. Međutim, tvoj tata kaže da si ti i veoma dobar sportista, tako? Da, tako je. Bavim se karateom od svoje 4. godine. Došla sam do zelenog pojasa i još 3 pojasa, pa ćemo doći do crnog pojasa. Međutim, ti sad imaš veliku dilemu, muzika ili sport. Za sada muzika ima malu prednost, tako? Pa da, ali može sve nekako da se uklopi i onda sve ispadne savršeno, kako bi ja rekla. Zašto sam ja rekao da si čudo od deteta? Sa 14 godina, a nabrojat ćeš samo neke od tvojih nastupa i prezentovanja Srbije u Evropi, tako? Da, tako je. Bavim se pevanjem od svoje 5. godine. Prvi nastup mi je bio u Domu vojske. Da, naravno. Pohađam srednju muzičku školu u Vranju, sad sam je upisala, da, i gimnaziju Bora Stanković u Vranju, naravno. Na festivalima na kojima sam učestvovala, prošle godine sam učestvovala na festivalu Minja Subota i osvojila specijalni laureat od 1000 učesnika u celoj zemlji. I osvojila specijalni laureat sa 100 boda. Tamo sam naravno imala priliku da upoznam i Leontinu i Sergeja Ćetkovića, mada naravno ja njih znam i od kad. Šta kažu za tvoj glas? Oni se prosto dive mom glasu, da vam kažem. Pored festivala Minja Subota, učestvovala sam na festivalu Fedeho koji se održao u Beogradu, Dečijem kulturnom centru, gde sam takođe osvojila prvo mesto. To je bilo 2022. godine. 2023. godine sam ponovo se takmičila na tom festivalu i naravno ponovo osvojila prvo mesto. Ne postoji za tebe drugo mesto? Pa ne znam, za sad je uvek bilo prvo. Tako i nastavi. Učestvovala sam, evo, ovo je već 2. godina za redom na Vranjskom gradskom pesmom kod nas u Vranju, koja je jako poznati festival. Imala sam tu čast da otvorim spomen bistu Stani Avramović Karamingi sa vranjskom himnom. Mogu slobodno da kažem da je vranjska himna sa pesmom Dimitrija sine Mitre. Sada, jesi odlučila čime ćemo ovako da počastimo gledalce emisije Šetam i pričam? Ne može bez toga da prođe. Mi smo završili sad ovaj zvanični deo razgovora, ali i u pripremi je bilo da zaista ovo ostane u amanet emisiji Šetam i pričam. Da, spremila sam pesmu Šetnala se Kuzma stana. To je baš ona prava vranjska pesma, znači nećemo ni Dimitriju, nego nešto što se, ajde, za nas ovde slabije slušalo, ali verujem da je Golub Vuk kaže da su mu suze krenule kada si nešto njemu otpevao. Da, baš na Vranjskoj gradskoj pesmi ove godine. A ja ću da pomerim ovako, da i meni ne bi pošli suze. Da, htela sam samo da kažem da na Vranjskoj gradskoj pesmi sam pevala Dimitrija sine Mitre i da je cela sala u pozorištu plakala. Lepo sam ja pomerio kameru da, a i ta suze nisu ništa strane, mogu uvek da se pojave na licu, bilo za radost ili tugu. Velina Stamenković, za emisiju Šetam i pričam uživo iz Jagodinskog akvaparka. Izvoli, Velina. Hvala. Šetnala se džanum kuzum stana, lele šetnala se kuzum stana. Gore dole džanum po čaršiju, lele gore dole po čaršiju. Izgubila stana ko Vanđerdan, lele izgubila ko Vanđerdan. Tuj se šeta džanu mlado Turče, lele tuj se šeta mlado Turče.
ti tuj prođe, džanum ti ga nađe, lele ti tuj prođe, ti ga nađe. Ne sam stano, džanum, Bog mi duša, lele ne sam stano, Bog mi duša. Da se kunem stano ne veruješ, lele da se krstim, će se smeješ. Ako sam ti stano naš ja Đerdan, lele ako sam ti naš ja Đerdan, kako njega stano da se bijem, lele oko tvoje belo grlo. Tako, ja neću namjerno da okrenem kameru da se vide ili ne vide moje suze. Bila je to Velina Stamenković iz Vranja. Hvala ti, Velina, i dođi nam opet u Jagodinu na jedan ovako koncert, a imaš gde da pevaš. Hvala vam. Imaš i scenu ovde u Potoku, imaš i kulturni centar, ima i bina u centru grada, znači našli bismo mesto gde bi zapevali. Hvala puno.